Vatroslav je bacio svoje čini sa kristalne planine, pretvorio prinčeve u Sneško-Beliće i nećete verovati šta se onda dogodilo. Skandalozni događaji su usledili posle toga. Nećete nikad pogoditi o čemu je reč. Kralj Vatroslav je oteo princeze. Da, kao da to nikad pre nismo videli. Poenta igre je da nabacate sneg na vaše neprijatelje, pretvorite ih u grudvu i šutnete u pizdu materinu. I imamo jednog neprijatelja kojeg kad vidite, gledate smrt u oči. Ovaj duh kad se pojavi, prosto znači da ste mrtvi. On će vas svuda pratiti, a vi mu ne možete ništa. Aj jeboti pas mater! Oho, imam poziv! Dobrodošao, Luigi, u naš grad. Stigo si u pravi čas. Horda zlih trupa oklopnjača su opljačkale naše znamenitosti i potrebna nam je tvoja pomoć. Mada, ne razumem jednu stvar. Pre nego što dođete do njega, protrčite pored svih vrata u kojima ste već bili i nemate nikakvu barikadu. Što znači da sve što smo uradili do sad je besmisleno. Mogli smo odmah da odemo da se borimo protiv šefa igre, da oslobodimo Marija i onda da idemo po gradovima da rešavamo zločin. Što znači da se Luigiju nije žurilo da spasi svog brata. Luigi je išao u put oko sveta, da obilazi znamenitosti, da se brčka u morima i kulira, dok je Mario sedeo u mračnoj i ledenoj ćeliji, očajnički čekajući da ga neko spasi. Vidi se ste prava braća, ne zna se ko je veći šupak od vas dvojice. Ako pametno koriste svoje sposobnosti, možete postati bukvalno nezaustavljivi do te mere da se sama igra počne zapucavati od vaše nemilosrdnosti. Prži, sve isprži. Da, trebao sam da sprcam 20 igara u jednu epizodu. Naravno da nisam imao živac za zadnju, tako da bio sam nepravedan prema ovoj igri. Dokle više to tako? Dokle više to tako? Pa jebe mu sunce, dokle više samo igrice i klopaš. Pa ti znaš šta su klonji napravili, pa ne mogu da otpušim, čoveče. Da se fokusiraš. Ocene da središ u školi. Da središ sobu svoju. I da naučiš da pališ roštilj. Tvojim godinama, ovaj ovde je sve znao da pravi, sa svojih 10 prstiju, a roštilj raspaljivao nogama. Kuc, kuc, ko je? Ogledalo?